Prateći ovaj zakon, u jednom njegovom delu da ne postoje nekakve suštinske promene koje bi nešto promenile u odnosu na ono što mi u medijima objavljujemo i u odnosu na ono gde nezadovoljni tim što mi u medijima objavljujemo mogu da nas tuže ili da pokrenu nekakav drugi postupak protiv nas. Ali su neke stvari učinjene, jasnijim i preciznijim. Recimo, odredbe koje se tiču objavljivanja informacije u vezi sa krivičnim postupkom, što je sad donekle, kako kažem, bar se meni čini preciznije formulisano nego što je ranije bilo. Isto tako, pitanja koje smo u praksi imali vezane za solidarnu odgovornost u slučaju kad, recimo, isti tekst bude objavljen u dve novine ili isti prilog na više medija, imali smo, verovatno se sećate, mnogo se pričalo u slučaju da danas plaća naknade štete za ugašeni glas javnosti ili već ne znam koje slučajeve. Ovaj zakon sada predviđa nekakva pravila koja bi trebalo da spreče da se to ikad više ponovi, da jedan medij plaća naknadu štete za nešto što je objavljeno u nekom drugom mediju. Isto tako, postoje novi i preciznije definisani osnovi za isključenje odgovornosti za naknadu štete. Vi ste svi, verovatno, svedoci toga da smo 10 godina u zakonu imali odredbu koja kaže da medij neće odgovarati za naknadu štete ako verno prenese informaciju nadležnog organa, a ja mislim da nema medija u Srbiji kome se nije desilo da je plaćao naknadu štete zato što je, recimo, objavio saopštenje policiji. I imali smo ne znam koliko suđenja gde medij verno prenese ono što je pisao u policijskom saopštenju, a kasnije bude tužen i mora da nešto isplati. Tu su ta pravila, čini mi se, sada preciznije postavljena i trebalo bi da spreče da se takve situacije više ponavljaju. Isto tako je, malo su proširen broj slučajeva, izričito je recimo sada navedeno da novinar neće odgovarati za naknadu štete vezano za informaciju emitovanu emisiji koja se emituje uživo, kad jednostavno nije mogao dovoljno brzo da reaguje da bi sprečio nekakvu izjavu koja potencijalno može da dovede do obaveze naknade štete ukoliko je postupao sa dužnom pažnjom, što je opet, kako kažem, ne možete sve zakonom ni predvideti, morate ostaviti nekakav limit sudovima za njihovu ocenu. I ono što je možda najvažnije, bili bi novi kriterijumi za odlučivanje o visini naknade štete, gde je po prvi put izričito propisano da kad sud odlučuje o tome da li će dosuditi naknadu štete i kad odlučuje o tome koliko ta šteta treba da iznosi, da mora da uzme u obzir i činjenicu da li je, recimo, onaj ko traži naknadu štete prethodno tražio objavljivanje odgovora ili nije tražio objavljivanje odgovora, isto tako da ceni da li mu je medij omogućio da objavi odgovor ukoliko je on takav zahtev postavio. Neka pitanja koje u hodu trebamo da probamo da rešimo i da u taj sistem uvedemo nekakav red, što je posebno važno u uslovima krize, kad je malo oglašivača, kad je malo onih komercijalnih osnova za sticanje prihoda i za preživljavanje ili naknada u medijskom sektoru. Poučen iskustvima sa ona tri prethodna seminara koje smo imali, neću širiti priču na zakon o elektronskim medijima, zato što je tu Ljubiša Kulekalović iz regulatornog tela za elektronske medije, pa će on verovatno više o novinama koje su u tom smislu predviđene pričati. Tu su